Kako ste došli na ideju da pravite originalne poklone na originalan način? Pa, specifično kod nas je što smo zapravo i nas dve prijateljice ceo život i nekako... Super. Da, da. Volimo da se bavimo kreativnim stvarima od uvek, pa čak i, mislim, datira iz detinjstva. A posao je došao spontano, prosto iz hobija se to izrodilo, izrodilo nešto zbiljnije i evo već trajamo 10 godina. Bravo. Tako da... Evo ovde piše Trač partija. Odakle imate i crpite inspiraciju za ove natpise? Videla sam i tamo na Instagramu. Razni su natpisi i na majicama i na ovako ovim. Ovo je recimo neka šolja za kafu ili neki termos. Termos. Dobro. Dobro. Da, za ponet. I piše Trač partija. Marina, ovo je za tebe, samo ti kažem. Ovo je za nas dve. Pa onda imamo ovde Find Your Tribe, Love Them Hard. Da. Odlično. A ovo što mi se sviđa, ove šoljice, pa ovo je neverovatno. Ja sad ne vidim šta piše. Te su, pa to su jednostavne sa tekstom. You will always be the sister of my soul, the friend of my heart. Super, super, super. To su negde možda i najtraženiji. Stvarno? Pa da, ti jednostavni. A kad već pričamo, ali postoje ono što ljudi traže, što dođu baš kod vas da traže baš to? Pa specifično kod našeg posla je upravo to što kupci imaju prostor da sami smisle neku ideju i da nama prepuste realizaciju. I zato nas i ljudi vole. Da. A odakle vam inspiracija za ove sve natpise? Ok, Trač partija, tu i ne treba neka inspiracija, ali baš ono ti ćeš biti uvek moja sestra, moje duše. Negde nađete, pročitate, nekoga, neko vas inspiriše. Pa šta znam, mislim, Ivana će se složiti da je inspiracija svuda. Negde smo, ideje se rode obično kada smo rasterećene, opuštene na odmoru. Da. Ali tražimo je i u svakodnevnom životu, i na internetu, i komunikaciji s prijateljima. Da. Ivana, šta kupiti prijatelju ili prijateljici, ajde da kažem da je povoljno, da ne kažem jeftino, odnosno da je za svaki džep, a da je lepo i originalno. Ono, svi padamo na tu originalnost kada neko nešto donese, više ne razmišljamo koliko to košta. Pa, vezano za prijatelje, to i jeste poenta nekog poklona u suštini. Šta najjeftinije pokloniti prijatelju, to nije materijalno, u svakom slučaju bi to bilo vreme, podrška, razumevanje. Da. Ali zanimljivo kod naših proizvoda je to što vi stvarno možete da birate šta želite da piše na toj čaši ili šolji, tako da uvek neka interna šala ili neka motivacijona rečenica koja je vašim prijateljima potrebna u datom trenutku pokazuje da ste tu u svaku jutarnju kafu, čak i ako niste jedan pored drugog u tom momentu. Tako da naši najjeftiniji proizvodi jesu ti jednostavniji koji imaju samo tekst, recimo, jer se cene formiraju u suštini prema tome koliko je kompleksno to što radimo na proizvodima, ali svakako može biti originalno i personalizovano. To je dobro. Ili postoji baš nešto što je baš najtraženije? Šolja? Uglavnom šolja, da. To je super, čak sad i ove šolje za poneti u vidu ovih kao mini termosa su dobre jer to ljudi uvijek imaju sa sobom, tako da to radimo i za zadnje. Gde vas ljudi mogu naći, gde potražiti? Trenutno imamo Instagram stranicu preko koje mogu da nas kontaktiraju, Holy Gift Shop. Maloprodajni objekat nemamo trenutno, imale smo nekoliko, ali je Instagram sasvim ok. Pa Instagram, da, web stranica je u izradi, tako da, to je dobro kod vas, hvala vam mnogo što ste danas bili ovde.